Ono puta rekao legalan i legitiman zahtev opozicije da traži promene, da ne glasa za budžet, da čak traži smenu predsednika Skupštine i ostalih funkcionera, ali uvek sam takođe govorio da to treba da bude obavljeno na jedan pristojan način, jer treba štititi integritet predsednika Skupštine, predsednika opštine kao funkcija. Ako nemate dovoljnu većinu za to, onda takođe treba to javno da priznate, a oni su sada pokazali da nemaju većinu i da je to bio pucanj u prazno sve ovo vreme što su pričali svih ovih dana. Ja sam juče i rekao da ćemo danas na Skupštini pokazati da imamo većinu, da ćemo usvojiti budžet i da ćemo nastaviti da radimo u interesu lokalne samouprave i razvoja Pirota.